krdi, a šala. Smejavanje. Smejavanje. Rade mi priča, ali grla mi smeta, na grlo smeti grlo. Ništa. Ne znam. Zin, ništa. Nešto pokretno loše, to. Ono, bez zene nešto kad se uradi. Naopako, lakrdija, loše. Ništa. Šala. Lakrdija je nešto nakaradno, otpad. Ima raznih prijevoda, ali uglavnom nešto negativno. Lakrdija. Pa nešto kad nešto hoćemo da objasnimo, pa kažemo lakrdično, u nekom negativnom smislu, mislim da tako to nešto znači, da nije baš u redu, da nije ništa lijepo.